izumrlo, pošto ljudi nemaju šta da odžepare. Prazni su im ima i kartica, i džepovi, i torbe. Ima, pa, kartice da vam pričam za dvojicu. Ne bi se ovajdili. Da, velika mangupa iz Italije. Oda iz Beograda. Su živi? Yes. Nećemo... Jedan nije, ali neću da pominjem ime. Jedan nije, a zato što imaju drugo je da me ne bi prebili. A ko će da se... Vidje ovako. Idu oni dole, nose šanerima kesu. Po Rimu, po Italiji, celo i tamo, kesu. Znači, tu nema nikakav riziko. Čeka ga napolje da ovaj gurne u kesu i on odnese u auto ili ne odnese i tamo vamo i tako to, ne znam ni ja. Nisam gledao, ali znam. I... Uzmu po 15.000, možda za 10 dana, mjesec, 20 dana, po 15.000. Onda su bile marke ili lire, 15 miliona lira, 10. I ovde profuraju, prokockaju, najtovi, klubovi, čuda. I sutra idu da džepare na Zornja, ko je jadne mučenike radnike. Što mangupi. Veliki. I za tapkanje. Bio sam internatu jednu godinu, 61. godine, ne znam tačno. Kad sam otišao od brata, kad sam se oslobodio mojih muka. I odem ja u internat i pođem na zanat. U internatu, večera oko 8, pola 8. Ja istrčim, svi znate kako je uzbrdo zdorčala iz Dunavske, kako je uzbrdo do okrenet Mihajlovi ili do Terazije. Ja istršim, kupim karte, radio sam po 4-5 bioskopa. Nisam ja. Kad je Bulke, snimatelj glavni televizije, kako se zove, Štoholm, pa kad je on pričao o tapkanju, pa mogu i ja. Ja sam bio bar sirotinja. Sa sela došao. I probio se u civilizaciji. Dobro, postali ste gospodin. I? Mogu da bude. I šta se dešava? Ja istrčim, uzmem karte, siđem večeram i istrčim da prodajem karte. Ali, gore, evo piše ovdje. Gore nas jure kao teroriste. Kao da smo kriminalci, ako to uopšte neki kriminal. To je preprodaja. Jeste. Jeste neka vrsta. Dobijali smo 15 dana zatvora. Neki povratnik po 3 meseca. Neki zuba, Grkljan smo ga zvali, bio kod neke najopasnije sudije za pekše, Bukarica se zvala, ja mislim, Bukarica, i bio sudija Čoko, njih dvoji su najgori bili za tapkaroši uopšte. Taj zuba Grkljan, malo mučenik, odleži 3 meseca, izađe, počne tapka, uopće ga ponovo 3 meseca. On uzme onu mašinu što kucaju i hteo šokova da udari ovako. Majke mi, živa istina. A moram da vas pitam nešto sad. Ajde. Ste bili omiljeni kod žena? Kako? Da su vas žene volale? Mene? Da. Verovatno ih je bilo dosta. Vole su one koje su radile sa mnom. Mislite ove koji su vas angažovali da. Za vožnju? Da. One su me volele. Zbog njih? Možda i nisu, službeno. Idemo dalje. Nisam šmeker bio za ženu. Ne. Ne. Bio sam stidljiv. Bio sam stidljiv do 20 godina. Majke. A idemo dalje za žene. Dobro. Ovo će biti malo i bezobrazno. Ovako. Da, kad sam se razveo, odem ja u Češku. Išao sam i pre toga. Pričat ću mi jedan slučaj o ženama. Pre ženitbe. Prvo to da pričam. Odem ja u Češku. Slovačku to je jedno isto bilo. Iz Beča, ja u Beču. Iz Beča, ako tamo ima riba, ima ovih, kako se zove, da kažem, jeftinih. Slovakinje, Čehinje. Lakih, hajde. One su vole Jugoviće, vole sve strance. Sirotnja, glad, teror, diktatura. I odem ja u Beč, ustavim je Murija. A ja znam, ranije sam išao u Beč, isto, iz Nemačke. I u Beču uvatim ja neku devojku, da ne više ribe.
I vozim je, ustavi me Murija. Ja mu dam palku cigara i on kaže, u redu je. A ja sam znao tu foru. Ponesem štangu cigara da ih čašćavam. Pustite za Marlboro i šta god napriš. Moj jedan drug, Arkanov neki, pričao sam prošli put. Pljune pandura u najtu. Ovaj hoće da ga vodi, on mu da 100 maraka. On ga ljubi, bratko, bratko. Tako su živjeli Česi. I Poljaci. I pljune ga u lice. I ovaj... Da, ove, tu devojku, ustavim, ja mu dam cigare i pusti me. Rekao, je li gore zabranjeno? Pitan ga za jednu ulicu tamo. On kaže, nije. Tamo mi ustavi puk. Jeste zabranjeno. Namerno me namontirao. I ja tamo, ovaj, i vodemo ispostavu, neću da platim, sad sam platio. Ne znam. Uglavnom, bilo pred ispostavom. Svađala se ova moja. Šehinja s njim. Svađila se s njim. S tim drugim. Sad je, kaže, dao cigare tamo. Ja, ne smem, ja se malo svađam, ali ne smem, strana zemlja, tamo vamo, sve može da bude. Ona se izgibe za mene, izgubim ušteriju, valjda ne znam nije. I odvedaše je u podrum dole u Muriju, dovezo je ja tamo. Mene pustiš, mene niko ništa ne pita. To sam a ona se bavila... Ne znam da li je bila... One su sve nepoštene gore, tako je, lake. Mislim, u to vreme, i dan danas. Se bavile prostitucije. Pa ne, bavile se ovaj, laka su roba i bez novca. Za večeru možda ili ovo ili ono, ili dizađu. Ili... Možda ih ima i više nego ovaj muškaraca. I posle ja vodio Ruskinje u Italiju. Lep. Vodio Ruskinje. Još druge. E, takve sam ribe vodio, fotomodele, glumice za vreme rata. Nisam baš pevačice. Da su za Ruskinju iz kuhinje izgledali konobari, ovo je kuvari 5 puta šatra, da uzmu nešto sa šanka, da je vide. Evo, kunem se. To nekada zaboravim. A ne samo za nju, i za druge neke. Jedan. Za jednu iz Čačka. Za jednu iz Čačka, tako, ne znaš šta je na njoj lepše, ili zubi, ili oči, ili lice, ili telo, ili grudi, sve, kompletna, ili visina. I nema nigde hotela oko Vičenca, Vičenca posle Bolonje. Nigde nema noć, jedan, dva, sad, i mi nađemo bar. Imate li sobe? Imamo. Dečko ima 5-6 mušterija. Kofer ovliki, vodi nas u sobu gore. I on uzima njoj kofer da nosi, a ostavio mu štere, ostavio sve. A rekao nam broj sobe i sve, znamo gde je. Samo da je nosi, da je gleda. Bolesni šabari. A ovde imam, ispričao sam, je li ovo snimam? Snimam. Vodio ja ribu jednu dobu, ne, meni vodio, ne, Giško. I bila ona s Giškom tamo ceo dan na poseti. I osam i ja, zajedno smo bili. I... Bili su i oni sami, ajde. I ovaj, vraćamo je u kući, u biro, da kažem kući, policiju. A policija od glavne ulice do ulaza glavnog, trava je ispred ulaza i štaza kao trotoar od asfalta ili betona. I oni idu njih dvoje dole, a ja stojim gore na ulici. 20 metara pandur iznad vrata sa automatom stoji. Stražar. Iznad vrata na zidu, 3 metra, 2,5, 3. I uđe Giška unutra, mala zatvori vrata ili Giška, i ona ide nazad, a pup. Dobace. Na dužnost, jej, to u Evropi i u svetu nema. Samo kod Italijana. A da, Italijani su poznati. Eto. A i slabi su na naše žene. Ma, mi imamo mnogo lepe žene. Imaju i Česi, imaju i Poljaci. Ima i Ukrajinke i Ruski, ali ja mislim Českinje. Ima i Holanđanke, mnogo lepih, visoke. Ali ipak su naše žene nekako. Pa, ja mislim da jesu. Vodim ja mog sina, i moj 20, sad ima 28, 5, 7, 8 godina u Firencu. Više smo mi dole često. Dole imam papire. Dole mi čerka završila koleđ. Iz prvog braka. Slikaštva. I idemo mi, glavna crkva, oko crkve ima
2000 ljudi, tri turisti. Najjača turistička, turistički grad u Evropi, možda. Firenze. I jaka crkva, stara crkva. Ovaj. I ja kažem mom sinu, pogledaj neko. Jer ima neka sa ovolikim štiklama velike. Nijedno nismo našli. Za 10 minuta. Mi vodimo neku modu ovde, a sirotinja. Kako to da objasnim? Promenilo se vremena. Evo, idu i po ulici, i svuda idu, kad ne rade. Šalteruše isto. Šta će njoj velika štikla ulika? Pa nije, ne ide ona u night i ne znam nije u diskoteku. Pa mora da bude lepo šalteru. Kad vam kaže ne možete papire, nemate dovoljnu dokumentaciju, mora da ima štikle, da se osjeća lepo, kad da, može da, da vam kaže to sam nemate počet... dokumentaciju. Da vam pričam šta sam rekao zbog žena. Jedan iz zatvora mi piše. Koštapleru jedan, evo imam sliku njegovu tu. Jer vidite i ovog bijelog vuka na ovim drugim sajtovima i kod Kristijana? Da, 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 da. Ništa nemoj da verujete. Šta priča? Što priča? Zašto je? 20%, 30%, eto, verujete. Laže. 4 sajta. Zato što laže. Ko ima 5 milijardi, ko će kome dati 5 milijardi briljanata da proda za državu i ne znam za koga? Pa to dete od 10 godina ne veruje. E, on mi piše. Kaže, Koštapleru jedna lopužno, kaže, samo je istočni blok sirotinju. Pa koga će, rekao, ovaj sa, sa dedinja me, rekao, ne vide. Eto ti, odgovorio sam ti za devojka. A to je istina. Znaš kako sam vodio ribe? I naše odavde u Italiju, ali vodio sam i... Sve lepoticima nekim. Potom modeli, lepotice ali i... Ali ima neko ko je poznat. Ma nekim, nema. Tih... Nema za publiku, čak ni privatno nema. Nema ni privatno. Ima. Evo, reći. Ko? Ili ima neka poznata? Ima. Ko je? Vama nije poznata. Poznata je u Metropolu. Ali nije kurva. Dobro. E, pa vidjet ćeš koliko je poznata. Kako se zove? Mogu da kažem da je udata bila za nekog, oni znaju, ja ne znam, makedonac, reprezentativac, naš bio pre rata, makedonsko prezime, igrao i u Turskoj, košarkaš. Jer znate, onako, na ski je sigurna, ali ko je ne znam. I ustavlja nas Murija u Italiji, Rovigo mesto se zove, posle Venecije ili Padove. Padove, 20 km. Šetali mi tu, ja i ona još jedan dečko, i ustavlja nas Murija. Mi čisti, ništa nemamo. Prelaz, ko je, kaže ona, tako ona je devojka od toga i toga. Stali su mirno policajci, izvinuli se, kaže, sretan put. Bon viaggi. Znači je bila devojka? Pa rekao sam. Od tog košarkaša. Žena, ne njega. Devojka, živela s njim. Žena? Živela, preživela sa mojim drugom u Metropolu. Koji drug? Hoćemo kažemo ime. Jel... Posle. A, posle emisije, znači... Bila lepa, crna, visoka, zelene oči, duga kosa. Sve imala. Kako se kaže, sve što vole mladi. Tuto kompleto. Tuto kompleto. A ste sad s nekim u odnosima? Sa? Sa beogradskog asfalta. Imam to momcima. Imam guto druga, imam još dvoje, troje, neću pominjem imena. Su poznati? Poznati. Poznati. Malo se i krećem. Idem svaki drugi dan na dijalizu. Nije što ne mogu, nema interesa. Nema interesa. Obiđem oko stadiona JNA, napravim gimnastiku u, kako se zove, u parku. Evo, sad ću da pokažem, mogu? Može, slobodno. Evo, ovaj stil. Mnogo dobro za kukove i krsta. Ali istežeš da napregneš mišić. Dobro. To je jedna vežba. Druga vežba. Lagano. Gdje to radite? Na, dok na, uli, na sred ulice neki put. Ali vas gledaju prolaznici? Gledaju, bravo deda, bravo deda. Kažu bravo deda. Utakmica bila pre neki dan sa pazarom. Oj, idu ljudi puno. Ja u par, onaj parkić onda iznad Užica. Levo, restoran. Ja ovo radim, baš me briga. E onda ova ima. Istezanje. Ja sam ovo pokazao, nisam. Ovo pa jeste, to je ovo prvo, sad što smo gledali.
Ne, ne, nije. Nije. Možda i jeste. Pa onda druga noga, isto. Znam da nijesam, dve noge. Da isto ima. E, to je to. Dosta. Onda imamo ovo. Dobro, to je zagrevanje. Da. Ovo, to je za stare ljude dosta. Ma važno je da se kreće. Ali sve po 12-15 puta. Onda ovo. Znaš šta je ovo? Ceo radnič, sve. I ovi mišići, i ovi. Kako ja. Sam... Onda ima ovo. Ovo je mnogo teško. Neka probaj ovi mladići. A, savijenje. Kičmu, krsta, isteže i zateže zadnji deo butina. Ja mogu se kladiti da pola mlađe generacije ne može to da uradi. E, da vam još nešto kažem. Šta mislite o mlađoj generaciji sada, kad ste već krenuli? S koje strane? Mlađa generacija koja dolazi, koliko su oni nesposobni ili sposobni u odnosu na generaciju koju ste vi odrasli i šta oni propuštaju i nemaju... Znaš šta me zanima? Ono što je... Što mnogo ima ovih privatnih ovih fakulteta i škola, ali više fakulteta, uništavaju naciju s njima. A telefoni? Telefoni ubijaju. Ja na pešačkom vidim devojku. Priča, telefonu. Ja namerno na nju pođem, ali prikočim. A ona pokazuje pešački, a ja njoj ovako. A ovo rekao. Ali sa osmijem. I tako se ismađamo, bez svađe. Je li ima nešto što se još nisam pitala, ali sve će biti u knjizi, je li tako? Kad se knjiga priprema? Ko, no, da ću i da napravim. Što to ide? Jedan, tri, četiri, onaj veliki ovaj papir, ovoliki. Ne znam, četiri onaj, kako zove? Četiri. A4 format. Da. Evo, ovoliki. Napišem 3-4 stranice na dole na ovaj, kako se zove, u bolnici. Ovako. Sedim i ovako ležim i ovako pišem. Da pričate, ruko, a da vam zapisuje neko. Pa to će žena da uradi sama. E pa sama. Može i ona, što da može ne? Može i ona da čita i nek piše, nek čita i nek piše. Slike, sve, i kako će se knjiga zvati, naslov? Hoćemo preživljavanje, ali nije ovo preživljavanje. Imam nije, ja ovde, nije. Imam u knjizi preživljavanje. Pa ceo život je preživljavanje, ali kako ga ko vidi, mislim, bar ono pa, što ja... Pa nije baš. Znaš onog... I lepe i teške. Znaš onog iz džungle što preživljava. Da. E, ja sam gore od njega. E, da vam kažem sad, ovde u snimanje, kad sam čuo stoku na mučnju planini, kao dete, sa 7-8 godina, pa nadalje do 15, leti, ovo je preživljavanje. Ponesem vode... Čuturica, ona aluminijumska, vojnička, možda 700 grama staje, popijem do podne, nema vode na mučnju, ima kilometar dalje, ne smijem stoku dostavim da ode u tuđe useve. Pijem vodu iz kamena, kišnicu, ima kamena, prije ovolike, a u zemlji je toliko. A ima udubljenje i kišnicu tu zadrži, neki put se i kupaju ptice, e, ja sam tu kišnicu pio. A ima najgore, moram da kažem, nije me sramota, mokrio sam, pio svoju mokriću. Je li to preživljavanje? Jeste. A je li preživljavanje 26 km dodeš da odneseš sa te 90 godina ili 8, ovoliku torbicu šipaka ili puževa ili oni, kako se zovu drugo, zovu su kupovali. Zadruga u Ivenicu, od moje kuće, 26. Sok od Zove. Ne, sok. Zovu. Nego, rod, da kažemo rod, ili kako? 26 km bos i 26 nazad. Dete. Šuš.